I pozdrav svima i evo vraćamo se polako i dobro došli u novi video. Danas ćemo prokomentarisati jednu situaciju koja je potencijalno opasna u narednom periodu. Šta se desilo s BTC-om? Suštinski ništa posebno dok mi nije bilo. Tako da, imali smo bounce sa 20.000, stigli čak do 22, o čemu smo i pričali da ćemo vjerojatno biti odbijeni od 22, i sada ponovno talasamo tu gore-dole. Malo si stock market oporavi, ali to je samo privremeni bounce, mislim da to nije ništa dugoročno. Pogotovo kada pogledamo neke vesti o kojima ćemo danas pričati, ne kažem, a je za ovo vreme možda jedina dobra stvar je da je Celsius otplatio onaj svoj dug na Makeru. E sada, s jedne strane, oni su to otplatili, ali i dalje nisu korisnicima vratili novac. Tako da, dok korisnicima ne vrate novac, super za njih, neće upasti u još veće probleme, ali opet mislim da korisnici moraju biti na prvom mestu. Tako da, što se tiče cene Bitcoina, ne verujem da će biti nešto super zanimljivo ni u narednom periodu, tako da tu smo gde smo. Ono što je glavna vest je Mt. Gox, o čemu se priča. Fora sa Mt. Goxom je da je ova menjačnica se zatvorila 2014. godine. I sada, ogroman broj coina je tada bio izgubljen, zaključan i tako dalje, i nekih 150.000 bitcoina su uspjeli da vrate, odnosno da izvuku, i sada će poveriocima, odnosno korisnicima, da vrate taj novac. E sada, pazite, nestalo je prvobitno 850.000 BTC, kažemo tih 850.000, 150.000 je vraćeno. E sada, morate uzeti u obzir kada će se ovo desiti, trebalo bi negde avgusta, i treba uzeti u obzir koliko je cena BTC bila kada se to desilo. Dakle, kada se to desilo, to se desilo negde februara 2014. I nakon toga, naravno, 35% je pao odmah BTC. Znate što je tu još interesantno? Mt. Gox je bio nekih 70% Bitcoin transakcija. Znači, ne ono da kažemo transakcija gde je 70% ta menjačnica od svih menjačnica. Ne, ne. 70% svih transakcija. Znači, išlo na Mt. Gox, izvlačilo se s Mt. Gox. Skoro sve je bilo vezano za Mt. Gox. To je kao sada da puknu i Binance, i KuCoin, i svi zajedno. Dakle, ogromna, ogromna stvar, zato je ogroman pad bio, i kad se to desilo, tada su ljudi već mislili, to je to, Bitcoin je gotov, sve se ovde završava. Naravno, sve se to oporavilo, ali ogroman pad. Tako da ljudi koji su čekali godinama, znači 2014. dobit će neki novac nazad. I sada je naravno veliko pitanje, šta će se desiti s tim novcem? Naravno, ne radi samo o Bitcoinu, nego umeđu vremena se desio fork, pa imate tu i Bitcoin Cash-a. Šta će se desiti s ovim valutama? Da li će ljudi prodati? Svi oni koji su imali ovde na $200, oni su skoro na 100x odatle. Tako da, to nije malo. I verovatno će jedan deo prodati, to je sasvim, sasvim sigurno. Tako da, ogromna količina Bitcoina će stići na tržište. I jedan deo će sigurno biti prodat, tako da će biti veoma, veoma veliki pritisak na cenu. I zato ne mislim da će se nikakav pravi oporavak dešavati pre ovoga, i svi se, ja mislim, sada pogotovo ovi iskusni pripremaju za tako nešto. Tako da ja bih bio spreman tamo negde avgusta, imam neke dobre niske ordere, jer proći će i ovo, sve to prođe, kao što se 2014. to desilo, pa je svima iznadalo kao smak sveta, tako će i sada, desit će se i proći će dalje. Tako da ne verujem ništa, mislim, pogledajte kada odzumiramo, vidite ste, ništa, to je ovo ovde, nema ga ništa, evo ga. Znači, ne vidi se na čartu. Samo treba biti oprezan, ne treba ulaziti sad previše u kripto, možete onako nešto sitno, naravno, koliko ste uvek spremni da izgubite, jel te? Ali treba biti oprezan, jer ovo će biti stvarno jedan veliki događaj. I zanimljiv je bio ovaj tweet najgorih stvari koje to mogu da se dese, Black Swan eventi koje možda nisu očekivani, ali, na primer, Mt. Gox je ovde kao broj 1 i to je vrlo, vrlo blizu. Naravno, Tether pucanje, normalno, stock market crash, to se manje više dešava. Ovo već znamo, Satoshi alive, to ne znamo, i Peter Schiff kupuje BTC, to je više onako zezancija. Ali, u suštini, to vam je to. Tako da,
budite oprezni s kupovinama, mnogo stvari će biti neizvesno, leto je i tako dalje i tako dalje, a obično ti meseci znaju da budu često i loši po BTC, a drugo, mnogo ljudi je po odmorima i tako dalje, a svi su zabrinuti što će biti od septembra zbog energetske krize, zbog inflacije, zbog svega, tako da nema puno voljuma i onda ako dođe 150.000 BTC odjednom na tržište, bit će ludilo, znači ludilo, jer nikada se nije desilo u modernoj istoriji, jel te, Bitcoina u poslednjih nekoliko godina, da toliko Bitcoina neko samo dobije, a taj neko je zaradio na tim Bitcoinima. Svi su oni u nenormalnom plusu, tako da možda će im to mnogo značiti, a opet taj novac će dobiti u doba velike krize, tako da su sve naznake da će želeti da prodaju. Tako da ono, samo budite oprezni, samo polako i to je to. Vaš komentar na ovu situaciju, slobodno pišite dole, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.